ono što je za nas najvažnije iz ove utakmice i najbitnije što možemo da ponesemo su tri boda. Pobedili smo, možda ne tako ubedljivo ili da kažem kako smo priželjkivali, teška utakmica, komplikovana za nas, jednostavno posle tri pobede u gostima imali smo veliku želju da na svom terenu ostvarimo pobedu, uspeli smo da ostvarimo, međutim ima stvari koje moramo da popravimo, pre svega realizaciju, ali pauza je pred nama, možda ne u takvom dobrom trenutku za nas, jer uhvatili smo jednu dobru seriju, kvalitetnu seriju, tako da opet ostaju neke stvari koje ćemo sad odraditi u pauzi i verujem još bolje se pripremiti za nastavak prvenstva. Pa dobro, kompletan jesenji deo ne mogu oceniti, naravno ja samo upravo mogu reći nešto o ovih šest utakmica od kad smo mi ovde, moram biti iz tog ugla prezadovoljan. Prezadovoljan i rezultatski i pomakom u igri i odnosom ovih momaka i to sam im naglasio i prve utakmice. Mislim da smo neka očekivanja i plan koji smo zacrtali po našem dolasku ovde ostvarili i premašili. Imamo eto taj poraz ovde protiv Crvene zvezde i za tu utakmicu mislimo da smo možda mogli da kažem imamo bolji rezultat, da prođemo rezultatski bolje. Međutim, sve ukupno kad se sagleda situacija, polazna tačka naša kada smo došli ovde, moramo i možemo da budemo zadovoljni. Mislim da smo s ovom pobedom prišli na dva ili tri boda od plasmana u play-off, što je naš cilj, tako da sigurno je zadovoljstvo kada se sve to uzme u obzir i kada znamo koja je bila situacija u trenutku kad smo dolazili u klub. Hvala. Prvo, hvala na čestitkama. Kako bih vam rekao, promjena formacije i te neke taktičke stvari, mi ih ne doživljamo tako i ne radimo ih na takav način. Mi jednostavno tu neku poziciju igru za mene, kad pričamo o taktici ili tri u liniji ili četiri ili što vi kažete lažna devetka, bilo koja vrsta formacije, ja fudbal doživljavam samo isključivo da je to neka početna pozicija kada sudija dune u pištaljku. Nama je ključ da prostore koje nam se u igri nameste ili nam protivnik omogući gledamo da eksploatišemo, da iskoristimo na pravi način, tako da suštinski mi menjamo tip igrača. Ako je u centrali Georgijević koji će više dolaziti na loptu, učestvovati više u igri, to deluje na takav način. Ako je Dražić, to je opet drugačiji tip napadača. Suštinski mi imamo jednu formaciju kada se branimo u niskoj zoni, drugačije malo kada otvaramo igru i kažem sve u skladu sa nekim prostorima koji nam se otvore u odnosu na formaciju protivnika, pre svega u otvaranju igre. Međutim, bilo je naravno detalja koji smo na polovremenu gledali da izmenimo i da nam donesu prevagu i rezultat. Mislim da smo imali veliki posed i mislim da smo imali mnogo udaraca u okvir gola, van gola. Realizacija vjerojatno da je bila bolja, bilo bi to još kvalitetnije, ali dobro, kažem, psihološki pre svega teško utakmica za nas i rekli ste ono ključno, prva pobeda kod kuće i mislim da je to malo opteretilo nekim trenucima igrače i samu utakmicu dovelo u neki tok koji nama možda u trenutku nije ne odgovarao sa puno seckanja, prekida igre, ali dobro, opet kad se rezimira, pobeda je ključ. Pa evo, slažem se, upravo je to ono, to je onaj ključ i o tome smo i razgovarali na poluvremenu. Pola sata igre, možemo da budemo prezadovoljni, kako je funkcionisalo sve linije tima. Prva ozbiljnija šansa, prvi udarac u gol, primili smo gol i to sigurno, neminovno koliko god čovjek da se sprema i kogod da su to iskusni igrači, utiče i na igrače i na sve nas, tako da je taj detalj koji se desi uvek promeni neki tok dešavanja na terenu. Igra koju mi igramo i kako je mi zasnivamo nosi te rizike koje upravo nosi. Mi smo ekipa koja gleda da izađe visoko, da stoji visoko, da pritiska stalno protivnika i kontranapadi su nešto što uvek možemo da imamo problem. Međutim, mi smo svjesni tih rizika i gledamo da tu igru iza lopte organizujemo što je kvalitetnije moguće.
nažalost po nas je to taj prvi udarac u gol je krunisan golom mladosti. Sreća je opet da smo uspeli da se vratimo u igru, da se podignemo i kažem da ono što je za nas najvažnije pobedimo.